In zdrav svima, moje ime je Vlada i dobrodošli u moj novi video. I evo ga, napokon sam snimio hair tutorial koji ste tražili. I danas ću vam pokazati dve frizure kako da napravite. Jedna je ova koju trenutno imam i koju svakodnevno nosim od kako mi je porasla kosa. Ne znam ni da objasnim kako se zove ova frizura. Imam neki mali razdeljak i... Da, vidjet ćete u videu kako da napravite ako želite. I druga frizura je man bun. I znam da sam snimio već tutorial za man bun, ali je ovo updated, jer me dosta vas i dalje pita za tu frizuru, tako da ću vam sve opet objasniti i pokazat ću vam koje proizvode sam koristio i nadam se da će vam se svidjeti. Ako želite da vidite kako da napravite ovu frizuru i još jednu, onda nastavite da gledate. Bye! I pre nego što počnem sa sušenje, moj tajni korak jeste da gel pomešam sa ovom pastom koju ćete videti sad i sve to nanesem dok mi je kosa još mokra. Skontao sam da tako kosa ne bude onako kruta i lepljiva kao kad bi stavili gel na kraju, nego jednostavno bude mat, a i dalje vam drži. Sve što sada treba da uradite jeste da odredite gde će vam biti razdeljak. Ja negde počnem početkom obrve, tu mi negde bude razdeljak, ali mi se menja svakodnevno i nikad ne uspem da napravim razdeljak iz prvog puta, tako da nije bitno ako nije skroz ravno. Sljedeći korak je sušenje kose i da, ne zamerite što na fenu ima rozo, sestrin je, ali da pređemo na stvar. Sušimo kosu u smeru u kom želite da vam ide frizura. Znači ja to unazad sušim i najlakše mi da uzmem četku i da sa četkom zaližemo nazad, a isto ćete to uraditi i sa ovim malim delom koji ste odvojili razdeljkom. I posljednji korak za ovu frizuru jeste uzmem ovaj Sios Invisible Fold Pastu koju isto možete naći u Lili ili DM-u. I da, s time fiksiram ovu frizuru. Ova pasta ni ne masti ni ne ulepljuje kosu, tako da je super i možete bukvalno da menjate frizuru tokom celog dana, a kosa će vam stojati gde god je, kako god je stavite. I da, to mi je definitivno jedan od omiljenih proizvoda. U ovom delu vam samo pokazujem kako ovu frizuru možete nositi na milion drugih načina. Šiške možete da spustite, možete sve da zaližete, kako god. Tako da ovaj Sios što smo prethodno koristili je super za to, jer možete da menjate frizuru tokom celog dana, kao što sam rekao. Thank you.
frizura je man bun za koji ste me svi pitali. Ovo je najprostija frizura, bukvalno se počešljate i posle toga ćemo staviti gel da bi sve zalizali i jednostavno samo vežete gumicom punđicu. To je to, nema nikakve nauke, samo je važno da dobro zaležete kosu i da vam sve bude u gumici, da vam ne štrči sa strane.